E, ja pitam zašto je u 20. veku, zašto je problem vakcina toliko otvoren? Da neko kaže rešava pitanje, neko kaže ne rešava. To mene sad interesuje. Vite, jer ti si mogao da imaš karantin i u Carigradu u 6. veku i da imaš na Novom Zelandu. Isto ne da, ko je došao, daje 20 dana. Ne, ali da gledamo šta je realno. Znači, sa tim merama, te zemlje koje pominjem su imale relativno normalan život. Znači, to je, bolesni su izolovani, ovi koji su bili u kontakti su u karantinu, ostali normalno žive. I Kina je recimo u 2020. godini imala BNP 3,1. Neke druge zemlje koje su se tako ponašale, toliki ili veći čak. Da. Dakle, oni su i ekonomski profitirali. To je ono, ne može, kao što naši tvrde, evo, to postoji konflikt između mera i ekonomskog rasta. Da. Nije istina. Ako se primene razumne mere, onda je to tako. E sad, što se tiče same bolesti, vakcina spasava život. To je neverovatno, to je izvanredno, vi kažete sve isto. Ogromna je razlika, zato što... Ne kažem, isto je te procedure što smo pričali. To je normalno. Izoluj, gledaj, ne daj kontakt i tako dalje. To je normalno. A sad imamo, znači, jednu penetraciju organizma, vakcinu. Da vakcina preseče i kad si imaš zarazu. Ili ne preseče. Pa ne, zato što je ovdje kratka inkubacija. To može kod bolesti sa dužom inkubacijom, to se daje. Recimo, kad stanete na zrđao ekser, onda dobijete i vakcinu i rešiš pitanje. I imunoglobulinu. A ovdje ne. Ali, zato što je kratka inkubacija ovdje. Jer ja nikad ne znam, mi smo se kao deca vakcinisali, vi to sad bolje sve znate. Ljudi su verovali i išli su da se vakcinišu. To sad neće da se vakciniš. O šefova države, sećate se koliko smo pričali, nije se vakcinio, nije se vakcinio. Recimo od Đokovića, što on neće da se vakciniš? Da li on zna nešto više od nas ili ne zna? Pa to je problem što zna manje. I tu nije on... Mislim, ja sam se vakcinio, država kaže vakcinacija, evo ja sam se vakcinio. Ali ogroman broj ljudi neće. Ogroman broj ljudi u Evropi štrajkuje neće. Ogroman broj sportista, tako planetarno poznati osoba kao što je Novak Đoković, pa očigledno neće, je li tako? Kako vi to tumačite? Ne znam ja šta je tu istina. Ja vas pitam, pošto vi to pratite. Ja znam šta je istina, znam da vakcina spasava život i da je to evidentno i da tvrdnje da je to neispitana. Kako može da bude neispitana vakcina koju je dobilo više deset, odnosno, dato je više od 10 milijardi doza. Da. To je ispitana više nego bilo koja druga vakcina. A i u trenutku kad je data dozvola da se primenjuje, postojali su čvrsti dokazi. Dobro, ali ima dve vrste. Jedna je modifikovana, ova Sinopharm je jedan model. Ima pet, ima mnogo vrsta. Pa da, potpuno su druga tehnologija i drugo delovanje. Pa zato neki naši ljudi koji su se bojali mnogih tih novih tehnologija su se odlučili za kinesku mrtvu vakcinu. Ja sam prve dve... Pa nije, mi smo se odlučili što su davali. E pa to, i ja sam... Ja sam znao da će imati problema sa vizama i tako dalje, jer ovi ne daju sa kineskom, hipotetički. Ne daju na Hitrovu. Ja sam to znao, ali prosto nema druge, pa daj šta daj. Pa ja sam, zato što mi je bilo važno da budem kako tako zaštićen, a znao sam da će mrtva vakcina lošije da me štiti od alternativa. Ali u tom trenutku ponudili su mi samo kinesku. Međutim, i ona štiti. Tako da, sad postoje razlike između vakcina, recimo... Ali ne štiti zauvek, štiti za neki period. Pa to su, razlike između vakcina. Ja percepiram vakcinu ono kao ono što smo primali u detinjstvu. Da si jednom dobio to dozu i da si zauvek zaštićen, šta ja znam, od čitavog niza bolest, ove što smo primali. Pa nije baš tako ni za te druge vakcine. Nije. Ali i ovdje, kod ove vakcine, znači, sama bolest ne štiti od ponovnog ataka bolesti,
onda zašto bi vakcina štitila mnogo duže? Čak ovde se otprilike bilo je istraživanja da vakcina čak malo pouzdanije štiti od preležane bolesti. Aha. Mnogi su 4 meseca posle bolesti ponovo obolevali. Znači, vi ne delite ove tračeve da vakcina, ove COVID vakcine, ruiniraju prirodni čovekov imunitet, što se isto priča. Pa kako mogu... Pa ne polemišem ja sama, ja vas pitam, jer se to priča. To mora da postoji onda neko logično objašnjenje zašto bi bilo tako. Vakcine, zato, ajde, tu je nekoliko, načeli smo nekoliko tema, ali ovo koliko će da štiti vakcina, recimo vakcina protiv tetanusa, to je jedna od najboljih vakcina, ona štiti zvanično 10 godina. Ali u stvari štiti mnogo duše. Za neki britanski veterani, recimo 22 godine posle Drugog svjetskog rata, još visok procenat njih bio je zaštićen. Ali zvanično mi kažemo 10 godina, to je sigurna zaštita. I to štiti praktično sve. Amerikanci su mobilisali 12 miliona ljudi u Drugom svjetskom ratu. Bilo je ranjeno 3 miliona. Svi su vakcinisani, bilo je 12 slučajeva tetanusa, kod 6 se pokazalo da uopšte nisu vakcinisani iz raznih razloga. Greška pri regrutaciji, tek ostali su nevakcinisani, a od ove druge šestorice po nekima 2, po nekima 4 nisu kompletno vakcinisani. E sad, i te vakcine koje vi pominjate za male boginje, potrebno je da se daju 2 doze i onda će da štite više decenija, recimo to. Dakle, štite neke. Za ovu, kao za mnoge dečije vakcine, ja sam uvek polazio od toga da je ta primovakcinacija u 3 doze, da su potrebne 3 doze, da bi, kao što dobijete DTPR u 2., 3. i 5. mesecu, na primjer, pa onda revakcinacija. Dakle, i ovde 3 doze i onda bi trebalo da budete duže zaštićeni. Očekivalo se da ta zaštita traje i nekoliko godina. Problem je bio što se virus menja. On se ne menja tako radikalno kao virus gripa, ali ipak postoje te mutacije i onda naročito... Znači, on beži od tih zamki koje daje vakcine. Da, ne beži toliko on koliko ga mi teramo. Mi selekciju obavljamo među virusom. Znači, oni koji se više razlikuju od tog originalnog vuhanskog soja imaju veću šansu da se prenose i ono što je njihov cilj da idu u ekspanziju, da ostvare potomstvo. A što mutira? To je prirodno svojstvo virusa. Da, ne samo virusa, to je i kod čoveka. I rak se dobije zato što dođe do kvrcne, dođe do mutacije. U strukturi ćelije. Da nema mutacija, ne bi bilo ni evolucije. Da. Tako da je to jedan neophodan proces u prirodi, to su tačkaste mutacije, postoje i rekombinacije drugih mehanizama, ali znači ništa u prirodi nije stalno. Tako da ova vakcina, to je bila prva generacija koja je u neverovatno kratkom roku pripremljena za manje od godinu dana. To je zaista fantastičan uspeh moderne medicine iz savremenog ovog doba. To pokazuje koliko je i civilizacija napredovala. Ne, ogroman je napredak medicine, zato sam ja bio zapanjen. Nema šta, ne može da praktično prave se novi organi, a da ne može to da se preseče. Može vakcinom. Znači, sada ova druga generacija će štititi i od više sojeva, čak napravljena će verovatno biti da štiti istovremeno kad vas bodu, da dobijete i protiv gripa. Postoje i elegantniji način, možda ćemo je udisati. Jer, recimo, Sovjeti su još davno pravili vakcinu
protiv gripa koja se udiše. Vi bi tehnički mogli, recimo, da uvedete... Da pustite u prostoriju, da kogod uđe... Uvedete 30 ljudi i za razliku od Nemaca ne pustite ciklon B, nego pustite određenu dozu vakcine, tačno proračunate, dovoljno je da budu, recimo, 2 minuta, izađu, oni su vakcinisani. Da i ne znaju. Pa dobro, morate da im objasnite zašto ste... A može to za glasanje neko da ih uvedeš ovde pa da onda idu da glasaju zašto treba? Takva nije pronađena, ali postoje isto manje suptilni načini da, da glasaš kako treba. Ono, presečeš novčanicu od 100 dolara, evo ti pola, dobit ćeš drugu polovinu kad se vratiš, evo i sve ovde. Jer nikada nije bilo ovoliko, bar nije znalo se... Mislim, bile su ogromne te pandemije kroz istoriju i tako dalje, ali sad je svet globalno povezan i nikada nije bilo ovoliko dilema. Ja mislim, kad je bila španska groznica koja je pokosla Evropu, nije bilo toliko sumnje u lekare ko sada. Zašto se to pojavilo? Ja koliko sam čitao istorijski, došla je pandemija, kako zove, španski grip, taj to, ljudi su se spašavali, došla je kuga u Venici i tako dalje. Razne su misterije, božanstvo, Dekameron, Bog, Papa. Ali nije bilo toliko sumnje u terapiju. A terapije su često bile trivialne. Bile su najčešće nekorisne. Pa nekorisne, a nije bilo. Zašto sad odjedno toliko sumnje? Zato što je ovo moderno doba. Informatičko doba. Informatičko doba, pa mi sve čitamo. Ne samo to, da, ima svakakve gluposti. A čovek, prosječan čovek, ne može da selektuje šta je ispravno, šta nije u tom obilju informacija. Međutim, ovo je doba i postmodernizma, postistine. Znači, ne postoji jedna istina. Ja imam pravo na svoju istinu. Kako vi sad o ekonomiji nešto? Pa nije tako šta. Baš je dobro da prodamo sve Kinezima. Da. I tako. Znači, ma koliko moji argumenti bili nelogični, i tu postoji ono pravilo da to je onako oblikovano naučno tek pre, koliko je to, 20, 21 godine, da što čovek manje o nečemu zna, to je kategoričniji u svom stavu. Zato što odsustvo informacija čini ga sklonim da veruje kako sve to je jednostavno. A što više informacija dobija, onda shvata koliko je to komplikovanije, koliko tu ima argumenta. Dobro, to ima logike da je znanje, u stvari proširivanje kruga sa neznanjem, da. Ali opet da se vratim na Đokovića, on nije neinformisan. Zašto to? On je pogrešno informisan. On je najbolji teniser, ali sad da razgovarate o ekonomiji ili ja da razgovaram s njim o mikroorganizmima, on to ne zna. To bi bilo on kao... Ima on savjetnike, svi su najbolji doktori kod njega, kako nisu bedli. On ima čitav medicinski tim. Ne, meni je misteriozno to što je napravljeno oko Đokovića. Ja zaista ne mogu da shvatim da je... To je stvari o tome što on je jedan pobednički mentalitet. On je fizički predisponiran da bude vrhunski teniser. Ima sve kvalitete. E sad, desilo se, on je imao taj problem. A pretpostavljam da će s decu vakcinisati od varičela oni, deči oni, što deca prima. To misli da neće ni to. On se ne izjašnjava, ja verujem da je morao da ih vakciniše, oni supruga, iako sami nisu, osim onog što su dobili u detinjstvu, da bi mogli da se kreću. Jer pogotovo ako hoće decu... Dobro, sad te država tera tražiti papire, ne tražiti papire za ovo što smo se mi vakcinisali. Pa ne, za ovo ne, ali znači morat će da prelomi. Svi smo to primali. Ja prosto ne mogu da verujem. Nije bilo velike sumnje oko vakcine, nikad. Pa to je evo taj postmodernizam, postistina. I onda mnogo je tih mešetara preko interneta. I ja sam nekad, desilo me se 2-3 puta da
poverujem u nešto, jer tu ima dosta istine i onda što onako što mi je krajnje sumnjivo i onda vidim, proverim da je to neki šarlatan koji tako ubira gledanost, a preko toga stižu i pare. Neki od tih hohštaplera su milioneri, zato što su čitani, odnosno gledani. Mm-hmm. Tako da, kod Novaka je problem što je on imao zaista jednu medicinsku dilemu koju je trebalo rešiti u vezi sa ishranom, to su glutenska, gluten free, bez glutena. Da, da. A onda su ga dohvatili ti razni takozvani alternativci i ušao je taj malo mističan krug. Ove visoko piramide. Pa je, to je jedna od manifestacija, to je neki Španac Pepe Imaz koji govori o ljubavi. Tako da i on sam u redu, lepo je ljubav, to kako ne. Ali recimo, on je davao intervjue kako vi molitvom možete najprljaviju vodu da pretvorite u najlekovitiju. Novak to radi. Da, kako ne. Nisam pratio. Tako da je on podlegao uticaju elokventnih hohštaplera. Tako da on sada govori o vibracijama, o frekvenciji, da sve ćelije, to je takozvana kvantna medicina. Postoji kvantna fizika, ali to što su ljudi izmislili na što uzimaju pare, navodno, vi ste bolesni zato što sad jedan organ ili jedno tkivo, znači, vibrira drugčije. Znači, otišlo u efe i svoje uobičajene frekvencije. I onda vam bliže neku sondu, navodno, i vi ste posle toga zdravi, uzmu vam lovu, ako u to verujete. Dobro, ja sam profesor univerziteta penzije, mene sam isplatio ni lečiti, šta kakav sam. Obično pravilo je, uverio sam se, mnogi od tih alternativaca, kad se zaista razbole, onda idu pravom doktoru. Da. Jasna stvar, pa znaju da je to foliranje, luk i voda, homeopatija. Međutim, Novak je uložio novac sa suprugom u neki danski institut gde on hoće, to je lepo i plemenito, da pronađe lek i protiv ove bolesti, ali na bazi tih vibracija. Aha, tim drugim putem. Pa jeste, koji to u stvari predstavlja nepoverenje prema stotinama akademija nauka u svetu, medicinskih akademija. Postoji ovde, ja sam član te medicinske akademije Srpsko-lekarskog društva, nijedan od nas tamo ne bi mogao tako nešto da tvrdi. Ali, znate, tu sad samo uzmete i vagate, tu je potreban i zdrav razum, ako niste sa svim sluđeni tim pričama o pozitivnoj energiji, vibracijama, na koje vas navuku. Ja mislim, neki ljudi iz ličnog interesa, materijalnog, neki baš iz zlobe. Tako da, on će da uloži te pare, on ima dovoljno para, ali to je jedan nesrećan sticaj okolnosti. Ja sam toliko noći proveo navijajući za njega i opet bi jako rado. I meni je mnogo žao što je on potpao pod taj uticaj, da će tih pola mililitra, od čega skoro 95% čini voda. Jer vakcina je pola mililitra. Znači 2000 deo litra. I tu je čista voda, malo ima soli i taj dejstveni princip, to je... A šta leči onda? To što leči, to je, recimo, kod ove dve američke vakcine koje su i najbolje. To je taj DNK nosač. Jeste. To je jedan mehurić lipidni u kome je taj RNK, ribonukleinska kiselina, odnosno
dejstveni princip taj, to je, koji onda u čoveku od 80 i koliko on ima kila i 188 cm će da napravi ršum da mu poremeti te frekvence. Mislim da je on baš onda u jednoj vrsti zablude. Potpuno, ali dobro, nije jedini. Pa nije... Ja nisam teo u to da se upuštam, ja sam laik, ali masa internet je preplavljena sa i nekim autoritetima koji tvrde slično. Da je to komercijalna stvar, da je to ovo, da je to ono i tako dalje. Ali ja ne... Jer vi možete da zamislite bilo koja vakcina u tradicionalnom smislu reći da je izazvila veliku odijom, da blokira kanadski grad, da policija interveniše u ulicama Pariza. To je druga stvar. Tu... Nije nikada bilo volike pobune protiv vakcine kao sada. Ali nije to samo protiv vakcine. Ne sumnjaju oni u vakcinu, da. Nego se bore za svoja prava. Neće da dozvole da im neko nametne vakcinaciju kao obavezu. Znači, neće ograničenje svojih sloboda. Znači, prvo, zašto smo mi, koje su ono vakcine što smo naša generacija sve dobijala? Pa mi smo dobijali mnogo, ali ono što je ostavio Lotrag, to je BCG i to je velike boginje. Velike boginje. Nije niko broj pravio skandal da neće da to primi, je li tako? Pa nije, ali stvari o tome da su... Verovali su da to ima smisla. Da, ali te vakcine su bile mnogo opasnije. Sad nemamo. Danas su vakcine mnogo bezbednije nego što je bila ta vakcina. I kako tumačite toliki odijum? Ipak je ogroman odijum protiv ovih vakcina. Pa vezano je za tu ideju. Da li to je zato što više znamo ili što manje znamo? Zato što se promenila društvena klima i shvatanje ličnih sloboda. I taj je strah od ugrožavanje slobode. Međutim, činjenica je da vi morate deo svojih sloboda da žrtvujete, ako hoćete da... Jeste, a to ide do apsurda. Sad, mogu ja da radim šta hoću? Pa ne možeš da voziš levom stranom. Da. Ali čak društvo vam nameće ograničenja da vas spase i ako imate ludu glavu. Naprimjer, tera vas da stavite pojas. Ako ga ne stavite, nećete ugrožiti drugog, vi ćete da poginete. Ali ima dosta, sad ulazim u nešto što ja ne želim da ulazim, ima dosta analize da je pojas također koliko koristi to, toliko izaziva smrtnih slučajeva. Ali to je sad opet drugo pitanje. Mnogo više spasava. Da, ne, pa slažem se. Sve je nekako prestalo predmet preispitivanja. Pa da, ali zbog toga postoje... Jel imaš opet... i teorijski ljudi, što je više zaštite, brže vozimo, više ginemo. Razumijete? Stvari se dešavaju potpuno suprotne. Kao što je prosječna brzina kočija u Parizu bila 12 km na sat, sad ima 5000 konjskih snaga, isto 12 na sat. Prosječno kretanje po gradu. Znači, ništa nije brže od kočije. Da, ali ovo što... Jer je potpuno sad... Ali sa 12 ćete malo da ulubite branika, ali čak i to ogrebaćete boju, ali vi ograničavate i brzinu na autoputu, a taj pojas spasava. Nastavljam se, ne ulazim ja u tu vrstu polemike. To su te epidemiološke ispitivanja. Vi poredite one koji su imali pojas, koji nisu i pokaže se da ovi... Znate, tu postoji onaj vic. Ne, hoću da kažem koliko je sve to sad komplikovano. Ali kako ako nauka napreduje tim, ok, sad ovo je brzo rađeno, kako ne možemo da rešimo AIDS? To je također neka vrsta infekcije, je li tako? Kako ne može? Toliko godina, to je od 80. godine. I zašto se pojavio AIDS? E pa to je isto, vidite, to se tvrdilo da su Rusi pustili da bi se svetili Amerikanci. To su toliko detinjaste priče. Prvo, tad, 81. godine, nisu postojali tehnološki uslovi da vi intervenišete na taj način u genomu. Sada postoje, ali... To je kao kad radite meni operaciju nosa, ostaće ožiljak. Ako vešto radite, ali opet vidjet će se
znači, ovaj, ne, ostane trag. Ja ne delim, ja mislim da biološko oružje, za njim se traga koliko je star svet. Pa jeste, jasno. O, ja, u srednjem veku Mongoli su bacali lešine u gradove da zaraze. O, to je bilo. Znači, pitanje što ne bi sad bilo biološkog oružja. Ja ne kažem ja da ima. Nisam ja čovjek koji se bavi nekim stvarima što ne zna. Ali mislim, logično je pretpostaviti da se traga, ima, da se traga za biološki oružje. To je da, pa kažem, da je, ono samo se širi. Pa ne, to je normalno. Traga se, znači, za kako da ubije drugog čovjeka. Svi čak objašnjavaju da efikasniji je virus nego atomska bomba. Rade to da bi se eventualno suprotstavile drugoj strani. Ali ovo što čak i neki naši lekari kažu, to je toliko plitko umno da su namjerno Kinezi ili Rusi ili postoji i verzija Amerikanci pustili taj virus. To je toliko nelogično, jer postoje neka pravila. Radi se na biološkom oružju, ali u slučaju rata, onda tačno postoje neka pravila. Vi u laboratoriji izmenite virus, recimo bilo koji virus variole, da bude toliko drugčiji da vakcina ne štiti. Mm-hmm. A onda vakcinišete svoje ljude. Mm-hmm. Jer ko bi bio dovoljno lug da zarazi protivničku stranu, zna da će pitanje dana ili nedelje taj virus da se vrati. Tako da je to toliko besmisleno da je u ovom slučaju neko na taj način intervenisao. Postojali su one ludi jedan Amerikanac koji je u pismo stavljao bakteriju antraksa, da, pa slao senatorima i napravio izvesnu štetu, kao i onaj koji je slao one bombe. Iza ovoga stoje države i ustanove i niko normalan ne bi tako nešto besmisleno uradio. Jasno je, kao što se i desilo, da će to postati globalni fenomen i da će stradati sopstvena populacija. Dakle, potpuno je suprotan u dobro, tim laboratorijama. Dobro, kako tumačite da je u Kini koja je... kako vi tumačite jednu drugu stvar koja je meni interesantna? Ne znam da li je tačna, vi zato vi ste tu kao profesor epidemiologije. Pa Kina nije imala ni, ja bar ne sam se u istoriji, neku veliku globalnu zarazu. Imala je, kako koju? Ne? Pa kako je toliko se namnožilo od 200 miliona u 16. veku do 1.400.000, kako nije kod drugih? Drugi su imali. Nije imala špansku grozicu Kina? Kina je, pazite, mislim, samo... ja sad pa znate li koliko su Kineza pobili samo Japanci? A to su pobili, ali nije bila zaraz. Ne, ali isto, dobra, ali isto biološki efekat je isti, nestali su. Koliko su ih ubijali, nego množi, recimo... Ne, jedno je kad dođe Japanci, ja sam bio u muzeju. Ja sam bio u Nankingu muzeju gdje ima snimak i to je zaista najstrašnije nešto što sam video u tim logorima. Ima video snimak gdje se dvojica japanske oficira nadmeću ko će za minut osjeći više glava. I ovaj jedan seče katanom tim mačem, 157 glava. Ima muzej u Nankingu. Ja sam bio u skoro svim logorima, od Auschwitza do toga. Ja nisam vidio, prosto je fascinantno da toliki ima. To je otven oficir, to je Japanac. I to je zaista jedan kulturni krug. Ali ja se ne sjećam velike prirodne katastrofe da pomre 200 miliona Kineza. Ja se ne sjećam. Ja vas molim, ako se vi znate, da mi kažete. Ja prosto nisam se sad za ovu emisiju ni pripremao, ja dosta znam istorije. Nema i toliko. Nema neke velike, velike epidemije da umire. Pa evo sad i Indiji. Vi primjenjujete proceduru, vi i ja smo bili u Indiji. I sad ti teraš narod sa ulice štapom, pod preporukom ne znam nija koga, pa njima je gore u kući. Oni ne mogu da uđu u tu kuću. Njih ima 50, oni su bezbedniji na ulici. Ja sam bivao po Delhiju, po Indiji i tako dalje, ali neko je dao nalog, ne smije se na ulicu, ko kod nas. Što je nas zatvorio, pa
Pa ne smiju ljudi izaći u park, nikako, što nas je država zatvorila. Ja kažem, pa bolje njima napolju. Napolju je sigurno zdravije nego u tim izbama u favelama Delhija. A policija, sećate se onih cera, policija tuče ljude nemilice zato što je neko propisao ovu kuću. Da, ali vi ste pokrenuli pitanje povećanja broja stanovnika. Pa Indija je imala, kad je stekla samostalnost 47. godine, imala je 320 miliona stanovnika. Sad ima milijardu kako i 200 hiljada. Kako vi to tumačite? Pa upravo zahvaljujući medicini, zato što su te vakcine učinile... Pa kako nas nema? Nas bilo 5 miliona, uvijek je 5 miliona, mi se vakcinišemo. Pa ne, bilo nas je više, nas je sve manje. Pa kako mi se vakcinišemo? Nije vam ta teorija. Ne, kako ne? Pa, kako nema Engleza? Ne, zato su u igli su drugi činioci. Zato što Englezi su, naši kažu da u vreme Karađorđa da je Engleza bilo isto kao Srba, to nije tačno, bilo ih više, ali oni su imali svoj period ekspanzije. Ima nacija, recimo dok sam ja bio u Kuvajtu, to je za koliko je... oni ga računaju i nacionalni dohodak po glavi, pa bude samo 50 ili 70 hiljada dolara godišnje. Međutim, tu uključuju i glave stranačke, to je sirotinja najčešće. Mali procenat su zapadnjaci koji imaju ogromne plate, ali 37-38% stanovnika su Kuvajćani, na primjer. Oni se množe neverovatno. Zato što nema... Mislim da je to kulturološka. Pa, dobro, to je ostalo tradicionalno, to je problem u celom svetu, da ono što sad kritikuju Billa Gatesa, da je on hteo da uništi ne znam koliko milijardi ljudi, on je rekao smanjit ćemo taj populacioni pritisak. Pa jesam, i o tome se priča. Ako dajemo vakcine, ali ne što će vakcine da ubijaju, što je zloupotrebljeno, nego upravo suprotno, rađa se u tim lokalnim zajednicama po 10-15 torodece da bi neko dostiglo polnu zrelost i da bi održalo lozu. Zato što najveći broj umre od malarije, ovoga, onoga... Gde je, u Kodara? Ne, u siromašnim zemljama. Ono, našta, gde... Ne Kineza, u Africi, da. Dobro, govorimo globalno. Znači, negde je taj proces naglog rasta populacije krenuo od tamo negde 15. 16. negde... pre industrijske revolucije u Engleskoj, negde mnogo kasnije, ali ta eksplozija u, recimo, Africi je krenula u 20. veku, u vreme... Sa zaštitom, u vreme vakcina. To je sad i vakcina i ishrana, umirali su od gladi. Da. Ali vidite, u vreme španske groznice koju pominjate na planeti je bilo nešto više od 2 milijarde stanovnika, a sad ima blizu 8 milijarde. Da. A bilo je potrebno 1,5 milenijum da se... Podupla. Da, malo više od dvostrukog. Recimo u vreme Hrista. Stanovnika na zemlji bilo je po nekima 170, po nekima 200 miliona. A onda 1500 godina kasnije bilo ih je 470 miliona. Znači... Da vas pitam još ovo, možda vi to znate, to neko priča da je tačno, da nije. Zašto Kineza nema Meleza? Ovaj narod Han. Šta god, koja je god kombinacija, muško-ženska, uvijek i Kineza. Kod drugih naroda, kod Crnaca ima Melezi i tako dalje, kod Indijaca ima Melezko, a ovdje nema. Uvijek je Belac i Kineskinja Kinez. Jeste, ali... Kinez i Belkinja uvijek Kinez.
Je li to tačno ili nije tačno? Vi ste rekli? U prvoj generaciji tako, zato što je to dominantan, ali vremenom, recimo, ako bi opet došlo do mešanja dve rase, recimo da taj sin i Evropljanka sad prave unučad, pa praunučad, da, to bi se sve više taj mongoloidni tip, ovi zapadnjaci, Amerikanci, to zovu flat face, da, ravno lice, zato što su te jagodice. To. Ali polako bi se te crte gubile. Znači, nama je dominantno, ali pazite, ja kad sam bio mlad, meni su svi Kinezi bili isti. A posle sam počeo da pravim razliku. Da ima neki varijacija. Isto i svi crnci. Pa kod crnaca postoje ogromne razlike. Ne, postoje, ali recimo razlike su između Nigerijaca i... Ma da, oni ovamo, Bantu crnci su drugačiji. Da, da, ali čak i zapadna i istočna Afrika, Bantu i fizički. Da, da. Ali ovaj, u okviru iste, recimo među Nigerijcima, meni nekako svi bili slični, a posle... Kako ih više gledam i upoznajem, ogromne razlike. Tako da mi njih percipiramo sve, dominantno je to, te jagodice, taj da. Flat i ti ovaj, A ne mislite da ima ipak neku, što kažu, unutrašnju razliku u tom metabolizmu, u nekoj, što kažu, dubljoj strukturi organizma, da su otporniji na to? Da se ne zaražavaju tako brzo. Što biste vi kad ne zaražavaju, spazite to kad kažete... Kako idi? Vi ste bili u Benarasu. Ja mislim kad bi Benac, ja kad bi nogu stavio, ja bi dobio šugova. Ništa, ljudi sasvim lepo izgledaju, prljava voda, sve. Ja, mi se grozimo toga i vjerojatno nismo pripremljeni da živimo takvim uslovima. Pa, zbog toga što... Mi što više peremo, lakše dobijamo, mi što više peremo ruke, moja čerka pere ruke 100 puta i uvek uvati infekciju. Ili peru uopšte ruke, nikakve infekcije nema. Pa ne treba preterivati. Sa kupanjem, jel? Ali kod njih, znači, postoji selekcija, mnogi su umrli u da bi se to dobilo. Se, pa oni koji su preživjeli, ne, umru svi. Međutim, znate kako, postoje bolest... Mislite da on povećava svoju otpornost kroz generacije? Ne, neko se navikne. Ja, kad sam otišao u London, bilo nas iz celog sveta, klasa nas 28. I onda profesor na prvom času pita, ko je od vas dobio proliv po dolasku u London? Da. Bili su iz jugoistočne Azije, iz centralne Afrike, svi oni digli ruke, bilo je nas 6-7 Evropljana, mi držimo ruke. I evo tu je poenta, zato što za njih to ta flora bakterijska i virusna je drukčija. Kao što bi dobili u Indiji proliv odmah. Dobili drugih, mi, da. Ali, znači, mi, to su bio Francus, dva Italijana, Šveđanka, koji još, ja, to je slična flora koja kruži, a za njih je ovo bila druga. Zbog toga ta turista, ono putnički proliv, znači, to su šelike, klice koje se... I veze sa mikrobima, isto tako to. Ali postoji ta higijenska teorija da je organizam naviknut da se bori protiv neprijatelja, protiv virusa i bakterija. E sad, ako vi dete držite u čistoj sredini, onda taj imunski sistem nema šta da radi, pa se okreće samom sebi. Pa dobijate te autoimunske bolesti. Aha, to je interesantna doktrina. Ali, znate, to sa... toliko je različitih bolesti. Postoji 12.000 entiteta u 10. klasifikaciji bolesti. Da. Ako uzmemo, recimo, vidite, kad se govori o bolestima, dečija paraliza, na primjer, ona je postojala u starom veku, to na mumijama se pozna, ali u epidemijskoj formi ona se javlja posljednjih 140 godina. Mm. Prve epidemije bile su u Švedskoj, zato što u prljavoj sredini dete se zarazi kao odojče i
I tada, po pravilu, bolest prođe bez simptoma. Da, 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 da. A u Švedskoj tad postojalo je čistije vodovod, tako sanitarni, higijenski uslovi bolji, i odlagano je zaražavanje, tako da su se zaražavali kasnije. U preškolsko, školsko... I sve je bilo rizičije. I onda sve veća verovatnoća da će doći do paraličnog oblika i prve epidemije dečije paralize u Švedskoj, u Americi. To je bio pritisak i bila je drama. Sve više od tih veštačkih pluća. Znači, ne može da diše, ali mehanički mu se produžava život. I onda su hale fabričke pretvarali u te bolnice za veštačka pluća. I onda je bio ogroman pritisak da se pronađe vakcina. Mm-hmm. I zato su u kratkom vremenu pronađene bar tri vakcine. Da, da, da. Znači, mislite da je vakcina rešenje za... na kraju COVID i za uopšte zarazne bolesti? Pa zato što pominju i lek, ali uvek je bolje ono sprečiti nego lečiti. Da, to da. Je i narodna mudrost. A pored toga, za COVID mi još uvek nemamo lek. Postoji sad ovaj koji je upravo, ili ovaj prethodni molnupiravir, tu negde štiti u 30%, smanji rizik od teže kliničkog oblika. Ovaj Paxlovid je znatno, po svemu što se do sada zna, efikasniji. Ali još uvek zašto da rizikujete da vam ostane 20% verovatnoća da ćete završiti na respiratoru? Bolje je da se vakcinišete pa da se i ne razbolite. Znači, jer... respirator je put u veći život. Pa kako, gde, eto, u Americi, u Norveškoj i nije, ali kod nas... A kod nas, koga tu stave, taj neće dugo, jel? Malo njih preživi. Da, da, da. Malo njih.